je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Moja današnja gošća dolazi iz predivnog istorijskog poljskog grada Krakova, stoga i naslov ove epizode Raskladnica iz Krakova grada, a pre nego što je predstavim imenom i prezimenom, predstavit ću vam njen dosadašnji životni put. Ona je moja koleginica, diplomirana pravnica, specijalizovana za compliance i due diligence, ja ovo stvarno ne znam prevedeno na srpski, nadam se da će ona znati. Do danas je karijeru gradila u velikim kompanijama kao što su Red Flag i HSBC, takođe ću je zamoliti da ovaj abbreviation ili skraćenicu prevede u narednim minutima. Trenutno se specijalizuje za antikorupciju i oblast pravilnosti poslovanja finansijskih tržišta, njen prevod. Ja bi se držao onog engleskog Financial Markets Compliance, i upravo u ovom procesu specijalizacije danas i zatičemo. A pre nego što je budem pitao kako izgleda živeti u prelepom Krakovu, želeo bih da vam predstavim moju gošću imenom i prezimenom, Jelena Dimitrijević, uživo iz Poljske. Jelena, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Hvala puno Gavrilo, hvala puno na pozivu. Meni je isto čast da učestvujem kao jedna od gošći u pričama iz dijaspore i nadam se da će slušaoci ovaj podcast naći podjednako zanimljiv kao što su priče i iz Londona i iz drugih možda atraktivnijih destinacija. Evo, baš u ovom trenutku kad snimamo, priča iz Londona se sprema, tako da je jedna od prvih priča iz Londona, ali o tom potom, pričat ćemo o tome offline, da ne najavljujemo sada neke stvari koje će proći dok objavimo ovaj podcast. Jelena, pre nego što se pozabavimo svim onim skraćenicima i engleskim, što se kaže, izmišljotinama, koje ja mislim da je zaista jedan veliki challenge da prevedemo na srpski, hajde na tvoj životni put krenemo od početka. Kako si odrasla? Kada počinješ da se interesuješ za prava i pravne nauke? Dakle, odrasla sam u Kragujevcu, rođena sam i odrasla sam u Kragujevcu, rođena 93. godine. Kako krećem da se interesujem za prava i pravne nauke, to mi je bilo u porodici od samog početka i ja sam već treća generacija diplomiranih pravnika iz porodice, mada svi su se trudili da me spreče da studiram pravo, svi su mi govorili ako ćeš ostajati u Srbiji, pravo nije pravi put, svi su govorili da bih možda trebalo da se fokusiram na neku drugu oblast, ali nekako odrastajući sa tom oblašću, pošto je baka bila sudija privrednog suda, mama radi kao diplomirana pravnica u opštini u Kragujevcu, prosto sam rano razvila interesovanje za to. Ali naravno, pre nego što sam se zainteresovala za pravo i pravne nauke, moje detinjstvo je proteklo prilično bezbedno, ako izuzmemo 98. 99. godinu, što je u suštini za sve nas koji smo onda živeli u Srbiji poznato kako je izgledalo. Pored života u Kragujevcu imala sam prilike da živim u još nekoliko mesta u Srbiji, tako da neizmenično sa Kragujevcem živela sam i u Mataruškoj banji. Tamo su protekle neke moje vrlo, vrlo bezbrižne godine detinjstva sa bakom i dekom. Posle toga krenula sam u osnovnu školu u Kragujevcu, preselila se u Čačak sa porodicom na 4 godine, vratila se za Kragujevac i onda kada je došlo vreme za studiranje, onda sam se preselila za Beograd. Tako da dosta selidbi, ali otprilike tako je izgledalo moje detinjstvo. Eto vidiš, to sam se uvek pitao, a sada si mi otkrila što se kaže tajnu, a to je za razliku od mnogih kolega i prijatelja iz Kragujevca, ti nemaš taj kragujevački akcent, a sada mi je potpunosti jasno zašto. To je to. Imam vrlo mešan akcent, tako da mogu misliti. Upravo tako, prilično neutralan. Da kažem, ajde sada napravimo jedan fast forward. S 19 godina upisuješ prava u Beogradu. Naravno, objasnila se već zašto, bila si, što se kaže, indusovana zbog toga na osnovu, da kažemo, istorije, porodične istorije i opšte interesovanja koje si razvila uz baku i mamu. Međutim, onda dolaziš za Beograd, dolaziš, što bi se reklo, pod svetla velikog grada. Da li si prilikom upisa na fakultet zaista videla da je to pravo ono što želiš da se baviš ili si pak imala prilike da uvidiš da te interesuju određene oblasti prava, dakle neke specifične oblasti koje imaju veze sa nekim drugim društvenim naukama ili si pak rekla ipak pravo nije za mene i jedva čekam da ga završim?
Bilo je svega pomalo, znači pre nego što sam upisala pravni fakultet u Beogradu, dugo sam razmatrala da li da studiram francuski jezik i književnost ili pravo. Svakako tokom mojih gimnazijskih dana imala sam interesovanje pre svega za strane jezike. Fokusirala sam se dosta na engleski i na francuski. U međuvremenu kada smo imali predmete kao što su sociologija, psihologija, uvidela sam da je moje interesovanje za te društvene predmete vrlo široko. I onda sam se pitala zaista koju oblast bih mogla da izaberem koja bi mi dala mogućnost da govorim strani jezik koji naučim, a istovremeno da se i stručno bavim određenom delatnošću. Znači, nekako sam krenula da razmišljam u tom smeru, ok, šta je najbolje za mene da izaberem kao profesiju, šta će mi dati dovoljnu širinu da ću moći te jezike koje učim kao strane da koristim u svakodnevnom životu na poslu. I zapravo sada vidim da je pravo bio moj i svesni i podsvesan izbor, ako mogu tako da kažem, zato što se upravo u toj situaciji nalazim danas. Zato što na dnevnom nivou na poslu govorim bar 3 jezika, znači pored engleskog, francuskog, to je i poljski. Ako idem na kafu sa kolegama koji su iz bivše Jugoslavije, onda je to i srpski. Tako da, ali svakako studiranje u Beogradu je imalo dosta izazova. Pre svega odvojila sam se od kuće. Ja kao jedinica, naravno, to je za moju porodicu isto bilo vrlo neobično. Svi su se pitali, pa zašto biraš pravo u Beogradu ako ima već fakultet u Kragujevcu? A ja sam jednostavno htela da idem onde gde sam stvarno smatrala da je studiranje prava najbolje. Pored toga, naravno, dosta izazova koja svaka mlada osoba zna kada iz provincije se preseli za Beograd. Bilo koji da je to grad drugi u Srbiji, kada se čovek preseli u Beograd, jednostavno sve bi da vidi, svuda bi da prođe, sve bi da oseti, proba, tako da dobro sam ja sačuvala svoj, ako mogu tako da kažem, štreberski duh kad sam se već preselila za Beograd i nekako ni u jednom trenutku, makoliko da je bilo nekih teških ispita i nekad je bilo teško da se stigne sa svim vannastavnim aktivnostima, se nisam pokajala što sam izabrala pravni fakultet u Beogradu. Dao mi je tu neku širinu kojoj sam danas zahvalna da mogu da se bavim različitim poslovima i u suštini svakodnevnom argumentacijom na poslu. Upravo tako, to bih ja, da kažem, potvrdio iz moje tačke gledišta. Se sećam prve rečenice kad sam moje majci rekao da ću upišem pravo, ona je prvo zamalo što nije pala sa stolice, upravo jer nije očekivala da ću upisati prava, jednostavno sam odluku donosi jedan drugi dan i upravo sećam se da me pitala ti želiš da radiš kao advokat, ja sam rekao ne. I taj odgovor sam imao i 4 godine kasnije po završetku studija, da je odgovor bio ne, znači primjena prava je ono što me ne interesuje, ali mi je dao tu širinu i argumentaciju i možda nije bilo tog pravnog fakulteta, možda danas ne bih ni razvio ovaj podcast, ali o tom potom vratit ćemo se na te neke priče kasnije. Pomenula si da si tokom srednje škole još i ranije se zainteresovala za jezike i upravo jedan od tih jezika je francuski. Zašto baš kad će se interesuješ za francuski i uopšte za Francusku kao državu? Kako dolazi do tog interesovanja? Jeste, to si baš lepo primetio. Ne znam da li je to bilo tačno zbog toga što sam primetila da svi moji drugovi i drugarice su učile engleski dodatno. Znači išli su na dodatne časove engleskog, uglavnom privatno, što sam i ja radila od svoje 7. ili 8. godine u suštini. I onda sam primetila, pa dobro, možda te nije dovoljno samo engleski pored srpskog kao maternjeg. I onda sam razmatrala koji jezik bi bio bolji za mene da učim. I generalno dosta sam odlučila na osnovu sluha. I po tome kako je za mene zvučao francuski, odlučila sam da ipak to bude francuski, a ne nemački. Zato što posle kako se ispostavilo, veliki sam fan romanskih jezika i oni mi se nekako vrlo brzo
lepe za sluh pre svega i počinjem vrlo brzo da razumem i druge romanske jezike pored francuskog. Tako da skratim priču, krenula sam da učim francuski u školici jezika sa 13 godina, da bih se pripremila koliko toliko za francuski kao drugi jezik na društveno-jezičkom smeru u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji. I to je bio odličan potez, iako onda nisam preterano razmišljala o tome, sada to vidim iz ove perspektive. Tako da kada sam krenula već, kad je bio, kad je bilo prvo polugodište, htjela sam kažem semestar, ali zapravo polugodište, već sam imala određen nivo znanja francuskog jezika, što se ispostavilo kao odlična stvar, zato što je Kragujevac pobratim sa gradom koji je u predgrađu Pariza. Grad se naziva Suresnes. I svake godine, to se i dalje organizuje, grupa od 10 najboljih učenika iz Kragujevca i srednjih škola se šalje na dvonedeljni boravak u Francusku. I onda kad sam ja već krenula onako da se zahuktavam sa učenjem francuskog, ja sam videla da bi to bilo definitivno nešto što bih htjela da iskusim. Zato što to je bila 2009. godina kada sam ja završila prvi razred gimnazije. Još uvek Srbija nije bila jedna od zemalja koja je mogla, čiji su državljani mogli da putuju u druge države bele Schengen liste bez viza. Dakle, za taj boravak sam morala da imam vizu i znala sam da će za taj boravak biti obezbeđen let avionom. Imala sam 15 godina i to je bio moj prvi let avionom u suštini. Ali da bi došlo do svega toga, jer je konkurencija bila baš ogromna, ja sam odlučila kako da se istaknem na časovima francuskog i to je bilo mojim učešćem na festivalu za najbolju frankofonu pesmu 2009. godine. Tako da, iako ja se ne bavim čak ni poluprofesionalno pevanjem, shvatila sam da bi mi to bila odlična odskočna daska da se izdvojim od ostalih drugova i drugarica koji su bili zainteresovani ovom opcijom. Tako da 2009. godine sam u SKC u Beogradu zajedno sa jednim od svojih najboljih drugova i dan danas, Milošem Đorđevićem, nastupila kao 15-godišnjakinja u izvođenju pesme Chimène Badi. I eto, otprilike to je pokrenulo nekako dalji tok stvari što se tiče francuskog jezika. Na kraju si pretpostavljam dobila nagradu i otišla si na 2 nedelje u Suresnes, ako sam dobro pohvatao ime. Francuski je moj tek 4. jezik, tako da ga pričam veoma bazično, a nisam ga, mislim, progovorio pa sigurno 1-2,5 godine kad sam otišao iz Brisela, niti se nešto preterano trudim. Tu, za sve neke, kažemo, emergency situacije, uvijek je tu Google Translate. Naravno. Jeste, tako je otprilike bilo. Nisam osvojila nagradu na pevačkom konkursu, zato što se nisam tome ni nadala, ali se ispostavilo da smo, ja i moj najbolji drug, bili intervjuisani tada za B92. Tako da bilo je lepo iskustvo i posle povratka u Kragujevac nastavila sam da radim na svom francuskom i bila sam izabrana za jednog od 10 učenika koji je poslat na taj dvonedeljni boravak. Pored Suresnesa bili smo takođe u mestu koje se zove La Mura i to je zapravo gradić na planini Jura u Francuskoj, na samoj granici sa Švajcarskom. Tako da bilo je vrlo zanimljivo iskustvo sleteti na ženevski aerodrom, koji je vrlo komplikovan i u suštini pronaći pravi izlaz. Iako smo mi svi imali pratnju nastavnice, bilo je vrlo komplikovano pronaći pravi izlaz na francusku stranu, ne otići nazad u neki od kantona Švajcarske. Tako da vrlo zanimljivo iskustvo sve u svemu.
Verujem, pogotovo što si to sa tek 15 ili 16 godina imao prilike da iskusiš. Zašto se nakon studija ili tokom studija nisi obrala u francuskom, što se kaže? Da li je to bio splet životnih okolnosti ili pak nisi, da kažemo, bila srećne ruke da dobiješ neku stipendiju ili možda ponudu za posao u Francusku ili uopšte u francuskom govornom području, da ga tako definišem? Posle završetka studija francuski je ostao sa mnom kao jezik koji sam ja svakodnevno govorila još 2 godine. S igrom okolnosti 2015. godine ja sam upoznala mog tadašnjeg dečka, sadašnjeg supruga u Parizu u Francuskoj. On je Poljak i mi smo govorili od početka na francuskom jer smo se upoznali na letnjoj školi prava koja je imala časove na engleskom i francuskom. Mi smo izabrali te časove koji su se održavali na francuskom. Upravo je to bilo neko moje naravno pitanje, ali hajde sada da se definišemo, što kaže ne definišemo, nego da se vratimo na potpitanjce jedno koje smo spremili u skripti, a ono se upravo tiče tvog odlaska iz Srbije. Kako donosiš odluku da odlaziš za Poljsku, pre svega što kaže zbog ljubavi, a onda i zbog profesionalnog daljeg usavršavanja? Da, ja generalno donosim, makar se trudim da donosim odluke dosta iz pragmatičnih razloga, tako da definitivno ono što je prevladalo su bili i poslovni razlozi. Ja sam diplomirala u avgustu 2016. godine i pre diplomiranja već sam imala ponudu za posao u Krakovu. Tako da bila sam u prilično dobroj situaciji jer na mom primjeru imala sam intervju u julu, diplomirala sam u avgustu i znala sam da me čeka posao u Krakovu u oktobru, što mi je dalo dovoljno vremena i da se odmorim posle diplomiranja, a definitivno ono što me opredelilo za selidbu je bilo to što sam ja uvek govorila na studijama da bih želela da se bavim međunarodnim pravom, pritom to sam govorila od samog početka ne znajući konkretno na to šta sam mislila. Ispostavilo se da je ta ponuda koju sam ja dobila da se odnosi na compliance i due diligence, i da bih radila u suštini na izveštajima, na celinskim izveštajima skladnosti poslovanja, usklađenosti poslovanja. To bi bio moj najbolji prevod za compliance na srpski zaista. Ne znam kako drugačije da prevedem. U svakom slučaju bolje si prevela nego ja. Ja ga ne bih prevodio uopšte. To jest ne bih znao da ga prevedem, ali u svakom slučaju mislim da je usklađenost ova jedna fina srpska reč da se iskoristi na ovom mestu. Jeste, hajde da se potrudimo. U suštini, to je bio jedan od mojih prvih intervjua za posao i dobila sam ponudu za posao. Bila sam vrlo zadovoljna zbog toga, zato što na samom intervjuu postavljana su mi vrlo kompleksna pitanja. Naprimer, kako bih mogla da odredim da li je određena kompanija koja sarađuje kao dobavljač sa jednim od klijenata moje tadašnje firme, mog tadašnjeg poslodavca The Red Flag Group, reprezentativna i da li ne bi došlo ni do kakve reputacione, finansijske, ekonomsko-pravne štete za našeg klijenta. I krenula sam da razmišljam o tome iz aspekta šta bih sve mogla da naučim na tom poslu. I pomislila sam da pored toga što bih naučila u suštini kako da radim te celinske due diligence izveštaje koji su imali, pa iskreno da kažem, po najmanje 20 strana, pomislila sam kako bih mogla da steknem dovoljno iskustva iz različitih pravnih sistema i u suštini poslovanja firmi u različitim pravnim sistemima. I zaista to je bilo tako. Taj posao mi je dao ogromnu širinu i najlepši deo tog posla su zapravo bile pored toga kolege. Jer svi smo bili vrlo mladi. Mislim, ja sam bila najmlađa tada u timu, imala sam 23 godine, ali u suštini starosni prosek tima nam je bio 27 godina, mislim. Tako da svi smo bili novopečeni, diplomirani ekonomisti, pravnici, finansijski analitičari. Znači, bili smo
baš sa različitih strana i iz različitih profila. I najviše od svega mi se dopalo još više od toga utisak koji sam stekla na intervju, pošto sam bila intervjuisana od strane znači menadžerke i eksperta. Ekspert je bio vrlo, vrlo prijemčiv mlad čovek koji prosto je ulivao neko poverenje i ulivao je veru u mogućnost usavršavanja u toj firmi. I mislim da je to vrlo, vrlo značajno na svakom intervjuu. Upravo tako, potpuno se slažem sa tobom, ali sad bih želeo te vratim na taj trenutak odlaska. Verujem da je tvojim roditeljima to palo jako teško, jer su znali da u trenutku kad odlaziš za Poljsku to ipak nije na studije, nego si dobila prosto posao i što se kaže, kada se skućiš u Krakovu. Kako je to izgledalo za tebe? Koliko je taj moment bio emotivan ili pak manje emotivan i koliko uopšte često odlaziš za Srbiju sada? Taj trenutak je bio vrlo emotivan, ali ipak mislim da moja porodica nije bila svesna da odlazim za Krakov na stalno. Tako da to je bila, pa ako mogu da tako kažem, olakšavajuća okolnost, zato što u tom trenutku nije bilo nekog preteranog izliva emocija. Naravno, bilo je vrlo specifično sve to kako je samo pakovanje proticalo i mogu samo misliti da verovatno sve devojke koje su selile iz Srbije znaju. U suštini mama je glavna koja pomaže oko pakovanja, pakuje se apsolutno sve. Od ajvara do jorgana i to bez preterivanja. Znači, pakuje se apsolutno sve jer može da zatreba tamo. I pogotovo još kada govorimo o argumentima o Poljskoj, hladno je tamo, bolje ti da imaš svoj jorgan. Da, tako da bilo je svega. Bilo je dosta ubeđivanja da li je to dobar potez. Bilo je i dosta brige. Bilo je preispitivanja. Pa, na primer, moja porodica se raspitivala u suštini o tome kako je za strance da se integrišu u Krakovu, kako je za strance da se generalno integrišu u Poljskoj, koliko naših ima u Poljskoj. Raspitivali su se o firmi samoj, da li je to pouzdan poslodavac. Mnogo briga. Ali prosto čini mi se da su nekako ipak pristupili sa dosta racionalne strane. Jer su pomislili, ok, to je prilika da se stekne jedno lepo iskustvo, u poslovnom smislu pre svega, pa iako bi se meni tamo, na primjer, ako mi se ne bi toliko dopalo, u svakom trenutku imala bih gde da se vratim. I opet olakšavajuća okolnost je bila što Krakov, iako nema direktan let iz Beograda ili iz Niša, ipak on je 800 km od Beograda. Tako da sama ta fizička... Stvarno, samo 800 km? Da, samo 800 km. Samo što je put taj preko Više nikad ne bih rekao. Da, put preko Slovačke je vrlo, vrlo težak zato što je preko planina, ali da, samo 800 km. Eto, vidiš, naučio sam nešto o geografiji danas. Koliko je tebi lično bilo teško da se navikneš na Poljsku? Imala si sadašnji supruga, odnosno sadašnji momka u sebe, verujem da je to jako, jako bitan integrativni faktor, ali generalno koliko ti je bilo teško da se navikneš, koliko su Poljaci drugačiji u odnosu na nas i uopšte kako izgleda taj trenutak dolaska, koliko je, da kažemo, njihova administracija zamršena, da se regulišu neka osnovna pitanja poput dolaska i generalno boravka u Poljskoj? To je odlično pitanje, zato što pre nego što sam se preselila za stalno, ja sam dolazila u Krakov svakih 2 meseca. I to mi je pomoglo da steknem već neki krug ljudi koji sam ja znala pored svog današnjeg supruga. Što je vrlo bitno, da pre nego što se čovek negde preseli, ukoliko ima priliku i ukoliko to nije na drugom kraju sveta, ide tamo nekoliko puta prosto da oseti kakva je sredina, kakva je mogućnost integrisanja. Pa da krenem prvo možda od ljudi koliko su oni otvoreni. Mogu reći da su prva 4 meseca bila vrlo teška za prilagođavanje moje u Poljskoj, zato što
Kada sam došla u oktobru 2016. godine, zatekla me prilično hladna poljska zima. I ti faktori godišnjih doba zaista utiču i na ljude i na njihovo raspoloženje, otvorenost i slično. I ja sam bila nekako naviknuta da u Srbiji, ma koje da je godišnje doba, izlazi se barem 2 puta mesečno, ako ne i svakog vikenda. Ljudi se druže, okupljaju i slično. I onda me zatekla malo situacija u Krakovu, zato što način na koji se ljudi uglavnom druže je po kućnim žurkama. I nije to ništa što mi nemamo u Srbiji, nije to ništa neobično, ali na primjer kod nas počinju druženja na kućnim žurkama pa se produžava negde dalje. Da li je to kafana, neki klub, nebitno. Ovde se uglavnom, makar moj prvi krug društva koji sam ja upoznala, takođe ljudi koji su završili pravo na Jagelonskom univerzitetu, oni su svoje druženje počinjali i završavali na kućnim žurkama. Znači, odmah tu vidimo da je to onako zatvoreniji krug. Jel? Druga stvar, što se tiče administracije, prilično je zapravo komplikovano dobiti radnu dozvolu u Poljskoj. Ja mogu reći da sam imala sreće da nisam imala preteranih nekih problema oko dobijanja radne dozvole, zato što time se konkretno obavlja firma koja ponudi posao strancu. I onda postoji nekoliko koraka koji moraju da se prođu. Najpre, firma mora da pokaže da na tržištu rada ne može da nađe drugog zaposlenog sa istim tim skill setom, sa istim tim veštinama kao stranac koga bi oni da zaposle. Znači, onda se dobija nešto što se zove potvrda tržišta rada u suštini i na osnovu toga izdaje se radna dozvola. Znači, Ministarstvo unutrašnjih poslova konkretno onda izdaje radnu dozvolu. Sada, kada imamo radnu dozvolu, prvi put kada se dolazi u Poljsku i uopšte u druge države članice Evropske unije, verujem, na osnovu te radne dozvole aplicira se u konzularnom odeljenju, ako se odlazi iz Srbije, onda u konzularnom odeljenju u Srbiji te države, za znači, nacionalnu vizu tipa D. I to je bio prvi korak, ali dobra informacija je da ta nacionalna viza tipa D, barem za Poljsku, koliko je već obezbeđena radna dozvola od strane poslodavca, može da se dobije istog dana. I tako je bilo i za mene u Beogradu. Čekala sam na samu radnu vizu mesec dana i onda sam istog dana kada sam imala zakazan sastanak u konzularnom odeljenju Poljske u Beogradu i dobila radnu vizu. To zvuči kao bajka, verujem ljudima koji dole apliciraju za tipa nemačke vize, gdje ljudi čekaju po godinu dana na termin, tako da ovo zaista zvuči kao bajka. Ja lično, što se kaže, ako sam imao neki moment sreće u svom životu, jeste kada sam lično prelazio da živim iz Belgije za Nemačku, što sam ceo taj postupak morao prođem u Belgiji i on je trajao nekih, ja mislim, nedelju dana ili 2 nedelje, zaista nešto smešno, ali prosto je tako kada aplicirate za vizu u državi kojoj ne treba viza da bi došao i radi u Nemačkoj, tako da normalno da je procedura mnogo brža i lakša, ali tačno mogu da zamislim taj horor na Balkanu, ljudi koji čekaju ispred nemačkih ambasada satima, danima, neki čak i godinama da bi dobili vize. Jelena, da li možeš nešto više nam kažeš o tvom poslu? Znam da smo se njega dotakli malo ranije isto, ali ti si umeđu vremenu promenila posao i sada radiš za, da kažemo, jednu grupaciju banaka i specijalizuješ se za neke malo šire teme. Kako se tvoj posao promenio, što se kaže, u trenutku kada si došla za Poljsku i gde vidiš njega u nekim narednim godinama? Da, trenutno već oko 2 godine, pa 2 godine i 3 meseca radim u bankarskoj grupaciji HSBC i da objasnim sad šta znači ta skraćenica. Znači Hong Kong and Shanghai Banking Corporation. Sama ova bankarska grupacija, odnosno banka postoji još iz 19, znači nastala je još u 19. veku, tako da tradicija je vrlo, vrlo duga.
I zaista može da se osjeti to u duhu same firme i svakodnevno kada se ide na posao može da se osjeti sa koliko različitih nacija čovek koji tamo radi ima dodir u svakodnevnom životu. Bilo direktno u kancelariji u Krakovu, bilo preko telefona, video poziva i tako dalje. Što se tiče posla kojim se konkretno bavim, pa da probam opet na srpskom, znači to je oblast pravilnosti poslovanja finansijskih tržišta. Ono što radim na svakodnevnoj bazi, što bi se reklo svakodnevno na poslu, je da zajedno sa mojim kolegama iz tima proveravamo kako se ponašaju traderi i brokeri sa kojima sarađuju naši traderi. Znači, konkretno pratimo razvoj situacije u investicionom bankarstvu i vršimo unutrašnju kontrolu poslovanja naših zaposlenih. Što znači da imamo pristup dosta osetljivim podacima i da jednostavno samim tim imamo ogromnu odgovornost. Tako da, na primjer, u mom svakodnevnom poslu čujem mnogo poverljivih informacija, pročitam mnogo poverljivih informacija, moja obaveza da proverim da li je sve što su traderi koje ja proveravam u okviru unutrašnje revizije banke, da li je sve što su oni preduzeli na njihovom dnevnom nivou u skladu sa regulativom Evropske unije, da li je u skladu sa MiFID 2 pravilima, naročito koje se tiču transparentnosti, zato što glavni cilj moje trenutne uloge je zaštita interesa klijenata banke. I to ne konkretno individualnih klijenata, već grupacija. Pre svega investicionih klijenata, to su klijenti koji, pa ne svakodnevno, ali sigurno svake nedelje se rešavaju koji će merger biti njihov sledeći. Tako da svi zaposleni banke koje mi proveravamo u mom timu su pod izuzetnim stresom. I upravo zbog toga proveravamo da li sve što oni rade nije možda greška proistekla, ne bude neka greška koja je možda proistekla iz njihovog umora, možda iz njihovog neznanja, možda iz njihove nespremnosti za određenu situaciju, a ono čega se bojimo i zašto postojimo je da njihova greška ne bi proistekla zbog zloupotrebe situacije na finansijskom tržištu. Znači, svi compliance poslovi su krenuli da se razvijaju, samo ovo da dodam, u suštini posle svetske finansijske krize 2008. godine. Tako da sve počelo odatle. Da, zaista je compliance jedna, što se kaže, posao koji je jako bitan raditi, ne uvek najzanimljiviji, ali je jako bitno imati, što se kaže, eye for detail, tako da čovjek može zaista da uđe u detalje. Baš u vezi sa time koliko su te ozbiljne stvari, nedavno pre par meseci sam imao slučaj nekod mene u kompaniji, ali što se kaže, kod konkurencije u Velikoj Britaniji da imamo posao, jedan lanac apoteka je baš, što se kaže, skladištio svoje podatke u dvorištu iza jedne od apoteka, tako da su normalno dobili odmah kaznu prema GDPR, ne osjetim sada koliko hiljada su morali da plate, ali su imali sreće što kazna nije bila velika koliko je mogla da bude, jer se tu često radi o milionskim kaznama, tako da su dobro prošli, što se kaže. Naravno, kazne su ogromne, u suštini sva compliance odeljenja su ogromna ušteda kao preventiva za svaku firmu, jer bolje je sprečiti nego lečiti. Znači, dok god se nešto detektuje na nivou firme, postoji mogućnost da se spreči dalji razvoj neke nesigurne situacije sa pravno-ekonomskog aspekta. Postoji mogućnost da se sve to prijavi dobrovoljno od strane same kompanije
različitim regulatorima, ako tako mogu da kažem, pre nego što sam regulator nađe nepravilnost u poslovanju firme, banke, bilo čega. Upravo tako. A u vezi s tim kontaktima, prijavljivanjima, što se kaže, u Srbiji, ja mislim, kad se čuje prijavljivanje, uvek se misli da te komšija prijavio policiji kada si malo glasniji. A u vezi upravo s tim kontaktima s ljudima, koliko je brojna naša zajednica u Poljskoj, to sam kažem u Srbiji, koliko je brojna srpska zajednica u Poljskoj i koliko se ljudi druže? Da li imaš kontakta s našim ljudima u Krakovu ili možda čak izvan njega? Naša zajednica u Poljskoj nije trenutno toliko velika, ali u poređenju sa 2016. godinom sve je više ljudi iz Srbije koji dolaze ovde zbog posla. I to nisu samo gradovi kao što je Krakov i Varšava, to je i Lodž, Poznanj, Vroclav. Imamo Facebook grupu Srbi u Poljskoj, zajednica Srba u Poljskoj. Stavit ćemo ispod u show notes, samo da kažemo slušalcima da pogledaju. Naravno. Koja je prilično aktivna kada treba nešto da se pomogne, u smislu ukoliko je potrebno doneti neki lek iz Srbije ili iz Poljske za Srbiju, svakako može da se nađe osoba koja putuje ili ove ili naredne nedelje i koja će rado pomoći. Ali mislim da ipak zbog naše koliko tolike sličnosti, jednom kada već naučimo poljski jezik kao deo integracije, nekako ta naša zajednica nije previše aktivna upravo zbog toga što većina Srba koji ovde živi je zbog poslovno privatne situacije u Poljskoj. Ono što mogu da kažem je da je zajednica Srba prilično aktivna u Varšavi, kako mi se čini, i bila sam 2 puta zapravo u ambasadi Srbije u Varšavi, zaista na divnom mestu, Aleja Ruža, prelepo. I tamo postoji restoran u podrumu ambasade gde služe domaću hranu, koja je odlična i skoro po skupštinskim cenama. Tako da nešto još što smo poneli. Kako drugačije, ja mislim da god ima naših ambasada mora postoji naš restoran, inače u protivnom ne znam kako bi to osoblje preživljavalo. Apsolutno. Tako da mogu da ispričam jednu onako finu anegdotu kada sam otišla u Varšavu da produžim pasoš. Meni je tadašnji konzul, gospođa konzul rekla da pa znaš šta, idi svrati ti do tog našeg kluba, do restorana, mislim da danas imaju na meniju prebranac. Stvarno bi bilo greota da ne probaš, odličan prebranac spremaju. Tako da bilo je 10 ujutru, ja sam se prošetala malo još jedno 1.5 2 i pokupila sam još jednu drugaricu Poljakinju iz Varšave i rekla sam joj vodim ja tebe na srpsku domaću hranu, rekla mi je gospođe da je odlična hrana, nećemo se sigurno pokajati. Tako da otišla sam sa svojom drugaricom Kamilom u naš restoran i tamo je bila u suštini totalno kosmopolitska atmosfera, baš. Zato što mogo je da se čuje francuski, engleski i ja sam se posle malo raspitala i ispostavilo se da pošto je u okolini baš naše ambasade u Varšavi ima nekoliko još ambasada, u suštini diplomate dolaze na ručak u Srpsku ambasadu u Varšavi zbog kvaliteta hrane, atmosfere, muzike, i uopšte generalno usluge. Tako da ja sam bila samo jednom, imam pozitivno iskustvo. Kada budem išla na neki duži period, sledeći put u Varšavu svakako ću svratiti. Jedina stvar je što ne radi vikendom, radi isključivo naš taj klub, restoran, radi isključivo onda kada je manje više radno vreme konzulata i ambasade. Tako da mora da bude radni dan. Stavit ćemo reklamu, što se kaže, link ispod sa Google Mapsa, tako da ljudi samo mogu da kliknu kad su u Varšavi da odu tamo, a jako mi je drago da čujem da je u Varšavi, makar ako ne u celoj Poljskoj, integrativni faktor drugih nacija sa našom prebranac i slični proizvodi. Dobri su i cevapići, onako.
Aha, imala si priliku to da probaš. Stavit ćemo onda i preporuke ispod u show note zajedno sa linkom sa Google Mapsa. Jelena, polako je vreme da privodimo podcast, nažalost, kraju. Zaista sjajne iskustva imaš u Poljskoj i upravo vezi s tvojim iskustvima i generalno profesionalnom karijerom sad bi te stavio, što bi rekli Amerikanci, on the spot i postaviti jedno pitanje koje polako postaje standardno, nije još 100% standardno, ali ide u tom smislu, a to je da li sebe smatraš uspešnom i kome bi osim sebi zahvalila na tome? To je isto lepo pitanje kao i sva druga što si me pitao i isto druge sagovornike na ovom podcastu. Zadovoljna sam trenutno mestom i situacijom u kojoj se nalazim. Definitivno bih bila zahvalna svima koji su me podržavali na tom putu, počev od moje porodice, preko profesora u Prvoj Kragujevačkoj gimnaziji, posle preko nekoliko profesora na Pravnom fakultetu u Beogradu, kao i mojim najbližim prijateljima. U suštini to bi bila moja kuma koja je asistent na Fakultetu inženjerskih nauka u Kragujevcu. Nju znam od svoje 14. godine i uvek smo se nekako međusobno podržavale. Sada, što se tiče tog pitanja da li sebe smatram uspešnom, zadovoljna sam gde se trenutno nalazim, ali uspeh uvek smatram kao nešto čemu treba težiti. Dok god imamo nešto čemu dalje težimo, možemo dalje da se razvijamo. Tako da dobro je, po mom mišljenju, makar sam ja takva, ne biti u nekoj situaciji gde se čovek osjeća previše udobno, zato što onda počinjemo da stagniramo. U suštini, dok god osjećamo da, zadovoljni smo gde jesmo, ali još ima prostora za razvoj, još ima mogućnosti koje bismo hteli da dostignemo, mislim da je čovek onda baš u dobroj situaciji. Ja mislim da je ovo fenomenalan zaključak odgovora i u potpunosti se slažem, a verujem i mnogi slušalci će se složiti sa tobom. U smislu nekih standardnih pitanja nastavimo sa njima. Ja mislim da je ono ključno, iako si već u suštini dala odgovor, ali hajde sada što se kaže da samarizujemo još jednom. Zašto si otišla iz Srbije i šta je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Htela bih da kažem da zapravo taj privatni razlog koji je bio važan kao i poslovna ponuda nisu bili ključni toliko koliko sama činjenica što je moj suprug želeo da se preseli u Srbiju i mi smo probali istovremeno da se prijavljujemo na poslove kako ja u Krakovu, tako on u Beogradu. I za razliku od mene koja sam dobijala odgovore od firmi za koje sam se prijavljivala, on nije dobijao odgovore za radna mesta sa poljskim jezikom u Srbiji. A poljski jezik je njegov maternji. Tako da prosto mi je bilo neverovatno da bih morala narednih, na primer, 10 godina da živim u nekoj životnoj nesigurnosti, pravnoj nesigurnosti, da jednostavno moram da razmišljam šta će biti sutra, da li će se politička situacija promeniti preko noći, da li će biti ponovo neki moment kao 98. 99. godine. I to je dosta doprinelo, sve to je dosta doprinelo mojoj odluci. Želja za određenom predvidljivošću, želja za građenjem budućnosti u nešto predvidljivijoj sredini. To je ovako što kažem, veoma inspirativan odgovor i mislim da si obuhvatila više faktora u njemu i na kraju odgovorila na jedan zaista obuhvatan način, da odluka nije bila laka, da je motiv bio višestruki i da si prosto žela da spojiš privatno i poslovno, a to nije bilo moguće iz nekih drugih razloga koje nećemo ulaziti nadalje u Srbiji, ali je bilo moguće u Poljskoj i uvek i si uradila ono što je najbolje, a to je da si našla rešenja, ne jadi kola o tome
zašto nije moguće u Srbiji. U vezi sa tim i u vezi sa Srbijom generalno, da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Želela bih sebe da vidim u Srbiji u nekoj budućnosti svakako, što u poslovnom, što u privatnom smislu. Sa svojim suprugom mi smo vrlo otvoreni za sve poslovne mogućnosti koje bi nam pružile podjednako udoban život kao što imamo i ovde i zaista obožavamo da dolazimo u Srbiju. Dolazimo što češće možemo, zajedno dolazimo u Srbiju 3 puta godišnje, a plus dodatno ja dolazim u Srbiju još 3 puta, tako da barem 6 puta godišnje sam Ti u si baš Srbiji, što redovna. na kraćem, što na dužem. Jesam, ja sam baš redovna. Da, tako da, želela bih da vidim dalji napredak u Srbiji i definitivno u nekoj daljoj budućnosti, zašto da ne. Rado bih se vratila. Zaista veoma pozitivna nota kojom završavamo podcast, ali pre toga još jedno pitanjice. Jelena, ukoliko neko se vraća u Krakov, a dosta naših ljudi dolazi za Krakov, a voleo bi da popije s tobom kafu u starom gradu tamo ili jednostavno da razmeni iskustva, a možda uskoro postaje deo našeg dijaspora community u Krakovu, koji je najbolji način da te ljudi kontaktiraju? Ja sam apsolutno otvorena za svaki kontakt. Ukoliko je neko zainteresovan da popije kafu u Krakovu, ako na primjer dolazi samo na turu za doček Nove godine u Krakovu, koje su najpopularnije, može da mi se javi preko Facebook poruke ili na LinkedIn. A ukoliko je neko zainteresovan kakve su poslovne mogućnosti u Krakovu, vrlo rado bih pomogla preko LinkedIna, zato što mogućnosti je dosta i uvek je dobro imati neki kontakt osobe koja je već ovde i koja je željna i otvorena da pomogne. Upravo tako. Za sam kraj, Jelena, hvala ti puno na gostovanju u podcastu, hvala ti puno na inspirativnim pričama i podeli mišljenja i tvoj ponudi da pomogneš ljudima ukoliko žele da probaju kako izgleda živeti u Krakovu. Nema prebranca u Krakovu, ali ima dobrih ljudi i ima pre svega mogućnosti se razgovara na srpskom s našim ljudima, uključujući sa tobom i naravno da se popije jedna dobra kafa u starom gradu. Imao sam prilike sam da je popijem, tako da preporučujem svima da odu na kafenisanje tamo kada su u Krakovu. Apsolutno, svi su dobrodošli. Pozivam. Jelena, hvala puno i pozdrav ljudi, pozdrav od Jelene i Gavrila.